Na koji način sačuvati lekovitost biljaka u preparatima koje možemo da koristimo cele godine? Kako se prave melemi, kako tinkture, otkrivamo u našoj redovnoj rubrici Utorkom Tajna bilja. Dobro jutro želim Momčilu Momi Antonijeviću, našem kolegi novinaru i narodnom travaru. Dobro jutro. Evo da počnemo od vodenih ekstrakata. Da li su zapravo svi čajevi koje pijemo ekstrakti u vodi? Tako je, to su vodeni ekstrakti. Postoje različiti načini pripreme čajeva i ja nekako stalno mislim da se to podrazumeva i da to ljudi znaju, ali zapravo kada onako malo zagrebete vidite da to nije nešto što svi baš znaju potpuno. Postoje dva različita načina pripreme čajeva, dva najčešća. Prva je pripremanje infuza. Dakle, oni se dobijaju samo prelivanjem ključalom vodom. I većina onih biljaka koje mi svakodnevno koristimo, kamilica, nana, matičnjak, lipa, tako je, zova, sve ono što fino miriše i što se sastoji od nekih osetljivih biljnih dijelova, kao što su cvetovi i listovi, uglavnom se samo preliva ključalom vodom. Dakle, voda provri, onda jednu supenu kašiku punu biljne sirovine prelijete tom ključalom vodom, promešate, poklopite, to je jako važno i ostavite da stoji. Zašto je važno da se poklopi? Važno je da se poklopi i važno je da se ne kuva, da bi etarska ulja koja je aktivni princip tih biljaka ostala u čaju, a da ne bi izvetrila u atmosferu. Dakle, zbog toga je važno. Kada kažeš da je važno da se ne kuva, mnogi ljudi naprave grešku pa stave taj biljni ekstrakt da kuva zajedno sa vodom. To je greška ukoliko pričamo o ovim biljkama koje smo pomenuli, čiji aktivni princip su etarska ulja, ali postoje biljke koje treba kuvati, njih ima nešto manje. Dolazimo do dekokta. Dolazimo do dekokta, da frljamo se stranim rečima. U stvari, to vam je čaj od breze koji ste pustili da vri nekoliko minuta, pa ste ga onda ostavili da stoji određeno vreme. Dakle, dekokti, odnosno ta druga vrsta čajeva, dobijaju se kuvanjem određene biljne sirovine izvesno vreme. To kuvanje retko kad ide duže od 5 minuta i obično se kuvaju oni tvrđi delovi biljke iz kojih je teže izvući lekovite sastojke ili kojima je potrebno određeno vreme da bi se ti sastojci ekstrahovali. Šta ćemo mi sad ovde... Da, mi ćemo danas da pričamo o pravljanju uljanih macerata, odnosno mi ćemo da pravimo uljani macerat smilja. Treba praviti razliku između uljanih macerata i etarskih ulja koje smo malo prepomenuli, koje su zapravo različite smeše ugljovodonika, lako isparivih supstanci, koje se dobijaju uglavnom destilacijom vodenom parom. Citrusna ulja, kao što su etarsko ulje limuna ili etarsko ulje pomoranđe, dobijaju se ceđenjem iz kore. A ono što mi danas pravimo su zapravo ekstrakti biljaka u nekom nosećem ulju. Ja sam ovde danas doneo hladno ceđeno suncokretovo ulje. Može da se koristi i maslinovo ulje. Možete da koristite bademovo, susamovo ulje, ulja jojobe, avokada. Da li je to sve jedno ili postoji određena preporuka? Da, postoje naravno razlike između delovanja svih ovih biljaka. Zašto naglašavam da je važno da one budu hladno ceđene, ekstra devičanska? Zato što se onda svi lekoviti sastojci koje ta ulja sama po sebi sadrže, ostaju u njima. Vi to možete da radite i sa običnim uljem, vi ćete dobiti ono što je lekovito u smilju. Ali samo, recimo, hladnoceđeno ulje suncokreta je jedan od najboljih biljnih izvora vitamina E, tako da je uvek bolje koristiti hladnoceđena. Ukoliko ta ulja želite da koristite za masažu, onda je uvek bolje koristiti neka lakše razmaziva ulja, kao što je bademovo ulje, jer prosto bit će vam lakše sam proces masaže. Recimo, maslinovo ulje ima nešto manju razmazivost i onda je potrebno malo više napora, drugačije, ali ono je idealno za neke, recimo, uljane serume ukoliko želite da negujete kosu ili ukoliko želite da negujete lice. Mi ćemo danas da pravimo sa hladno ceđenim suncokretovim, koje je jedno od mojih omiljenih ulja. Dakle, treba vam jedna potpuno čista i suva tegla u kojoj ste stavili biljnu masu. Mi sada koristimo suvo smilje. Generalno, kada pravimo uljane macerate, potrebno je koristiti sveže osušene biljke. Jedini izuzetak je kantarion. Kantarion, njegov uljani macerat priprema se tako što se kantarion ubere, ostavi se svega jedan ili dva dana da se prosuši i vi praktično od sveže biljke pravite uljani macerat.
Da li postoji neki poseban razlog za to? Da, ukoliko se priprema ulje na taj način, onda ono dobije tu divnu crvenu boju koja duguje hipericinu, tom najlekovitijem sastojku kantariona. Ukoliko kantarion osušite, onda nećete dobiti to ulje. Iako farmakopeja, recimo francuska, preporučuje da se koristi suva biljka, to nije ono klasično kantarionovo ulje na koje smo svi navikli i za koje ja iskreno mislim da je mnogo lekovitije i mnogo bolje. E sad vidite, pošto je smilje vrlo rastresito i lako, onda ono pije ovo ulje. Jeste, prodire do dole. Tako je, prodire do dole. I onda je potrebno kada sipate ovo ulje da budete strpljivi i da sačekate recimo posle pola sata da vidite koliko je smilje ulja popilo i da onda nadoknadite tu količinu. Dakle, biljna masa treba uvek da bude potopljena u ulju. Znači, ne sme da viri, ali ukoliko bude virila, postoji velika mogućnost da će to ulje da vam propadne. Zašto smo naglašavali da tegla treba da bude suva i čista? Zato što time također predupređujemo da se ulje pokvari, da se ulje užegne. Ukoliko i malo ima vode, to ulje će pobuđati i neće biti dovoljno dobro. Kada ovu teglu napunimo uljem i kada potopimo ovaj uljeni macerat, onda on treba da stoji na tamnom i hladnom mestu 40 dana. Opet je izuzetak kantarion, on jedini treba da stoji na suncu. Dakle, on je, kako bi se reklo, jedna specifična biljka. Ovo držimo na tamnom i hladnom mestu, češće ga promućkamo i nakon toga procedimo ovo ulje, dobro ga iscedimo, sačekamo da se istaloži i onda ga čuvamo u bočicama od tamnog stakla, kao što je recimo ova. I vrlo često ljudi me pitaju da li ta ulja treba čuvati u frižideru. Generalno to nije neophodno, ali pošto ona su osjetljiva i na toplotu, osjetljiva su i na sunčeve zrake, tako da ih je uvek bolje držati na nekom tamnom i prohladnom mestu i onda ih dalje koristiti. Ono što sam ja doneo ovde... Ulje lavande, je li tako? Tako je, to je moje ulje, moja beba. Da, ovo je ulje koje sam prodestilovali zajedno sa svojim prijateljima Dušanom i Dejanom na Zlatibor od lavande u okviru ovog našeg mini projekta za Miriši Srbiju u kome idemo po najlepšim mestima na Srbiji i destilujemo na livadama i šumama etarsko ulje. Možda mi daš ruku? I sad ćemo da... Etarsko ulje lavande je jedno od retkih koje može da se nanosi direktno na kožu. Dakle, ovako ga rastrljamo, udahnemo i to se zove suva inhalacija. A ja sam... Odlično za uspavljivanje, je li tako? Pa da, jeste. Nije baš zgodno kad vodiš jutarnji program, ali ovo je... Ali je zgodno pre jutarnjeg programa. Ali je zgodno pre jutarnjeg programa. Ja sam, naravno, ovu našu destilaciju na livadi ovekovečio i hteo sam da prikažem, zapravo da ljudi vide na koji način i kako, šta je sve potrebno da bi se dobila etarska ulja, pošto se to vrlo često ne zna i ljudi se ponekad malo iznenade što neka mala flašica ulja košta relativno puno. E sad vidite šta je sve potrebno da bi se dobila jedna mala flašica. Vrlo često ljudi mešaju eterična ulja sa uljanim maceratima. Dakle, kantarionovo ulje, nevenovo ulje, to su uljani macerati, a eterično ulje lavande, eterično ulje ruzmarina, smilja, matičnjaka, sandalovine se dobija uglavnom destilacijom vodenom parom. Ja sam danas doveo ovde u ovu lepotu, na Zlatiboru, u Dobroselicu, dva proizvođača eteričnih ulja, Dušana Marića i Dejana Popovića. Momci, dobar dan. Doneli smo ovaj mobilni destilator koji nam omogućava da proizvodimo eterično ulje u jednoj divnoj prirodnoj scenografiji. Dušane, objasni nam kako funkcioniše ovaj destilator i kako uopšte proces destilacije vodenom parom izgleda. Pa ovo je, znači, ručne izrade prohromski destilator, znači malih je dimenzija, 40 litara zapremine. S obzirom da je manji, gubici su svedeni na minimum, tako da se dobija veći procenat eteričnog ulja po kilogramu biljne mase i tako bilje, ide prvo voda, pa ide platforma sa biljem i onda tu je kondenzator sa hladnom vodom. Voda se zagreva dole? Voda se zagreva, pretvara se u paru, prolazi kroz bilje, ide kroz ovu cev i hladi se u ovoj vodi i dole izlazi voda sa uljem. I ulje isplivava na površinu i mi ga skupljamo. Tako je. Dejane, mi danas destilujemo lavandu ovde, ali ti imaš plantaže matičnjaka i destiluješ prvenstveno primarno
matičnjak. Reci mi šta je dobro, šta je potrebno da bi se dobilo kvalitetno i dobro eterično ulje? Za dobro eterično ulje potreban je dobar i dobar rad tokom cele godine. Od agroloških mera, praćenja biljke, praćenja vremenskih uslova, momenta ubiranja biljke, momenta destilacije i sam proces destilacije, to je tehnološki postupak za svaku biljku. Mi svaku narednu destilaciju otkrimo nešto novo šta bi moglo da poboljša našu destilaciju. Tako da ima od biljke do biljke varira nepisana pravila koje čovjek sam u hodu primeti. Da, dakle, potrebno je znanje, potrebno je iskustvo. Vrlo često ljudi onako budu neprijatno iznenađeni kada im neko kaže da bočica 10 ml eteričnog ulja košta 3, 4 ili 5 hiljada dinara, ali Dušane, ti prvenstveno si poznat po destilovanju smilja. Reci mi koliko je smilja potrebno da bi se dobila jedna flašica eteričnog ulja? Jedna mala flašica od 10 ml sadrži u sebi između 60 i 70 kg čistog cveta smilja. Tako je. Matičnjaka treba još više da bi se dobilo 10 ml. Reci nam otprilike, Dejane, koliko iz jednog hektara možemo da dobijemo ulja u najboljim idealnim uslovima? Šta su najbolji idealni uslovi? Mi smo radili sada merenja na 80 ari, to nam je prva plantaža, moja miljenica. Sa 80 ari smo ove godine izvukli 4,1 litar, što je dosta... To je odličan rezultat. Da, dosta više nego prošle godine, ali je dosta više vremena praćenja svih tih parametra bilo potrebno. Da. Da, čisto da vam bude jasnije, da biste dobili 4 litra ulja, treba vam recimo jedno 50 ili 60 traktorskih prikolica matičnjaka. To je ogromna količina. Imajte to u vidu kada kupujete eterična ulja. To su izuzetno koncentrovane, izuzetno moćne i potentne supstance, tako da zbog toga moraju da koštaju puno. Dakle, 50 ili 60 prikolica matičnjaka za samo 4 litra. Jeste, to jedan hektar zvuči malo, moram da vam kažem, kad vi vidite koliko je to biljke. To je zaista ovako jedna ogromna količina i još je to vrlo specifično, pošto morate da tačno u određenom trenutku matičnjak pokosite, jer ukoliko promašite trenutak, smanjuje se količina ulja i onda sa tom svežom biljkom konstantno morate da radite. To je jedan onako, naravno, nijedan poljoprivredni posao nije lak, da se razumemo, ali zaista zahteva veliki trud, jer vrlo lako, ukoliko ga ostavite da stoji, ne prodestilujete ga odmah, to ulje propada, nestaje, biljka pocrni i tako dalje. Znači, etarsko ulje matičnjaka se nalazi u samim dlačicama na vrhovima listića i onda kada se grubo postupate prema biljci, ulje nestaje. Dakle, onako jedna vrlo fragilna, nežna biljčica. Ima i otpornih, recimo, prošli put smo videli kako se destiluje kleka, ona je nešto jača, može, zahteva malo grublji tretman, ona čak treba malo da se izgnječi da bi se dobilo od nje etarsko ulje, ali sve to zaista zahteva jedno veliko znanje i zahteva jedno prvo veliko iskustvo. Svaki put se usavršava tehnika i zato sam ja odlučio i ove godine organizujem školu poznavanja lekovitog bilja biljarnica, kreće biljarnica online, za sve one koji žele da to nauče i žele da upoznaju ljude koji se bave sličnim stvarima. Tu ćemo da pravimo i uljane macerate, od njih ćemo, kada ih se procedi ovaj uljani macerat smilja, od njega ćemo da pravimo i melem. Taj melem se priprema vrlo jednostavno. Dakle, treba vam neki prirodna substanca koja će da taj melem učvrsti, odnosno da on dobije čvrstu konzistenciju. Šta se najčešće koristi u turizmu? Ja najčešće koristim nebeljeni, potpuno prirodni pčelinji vosak. To je moj omiljeni sastojak kada pravim meleme. Melemi mogu da se prave i od svinjske masti i to nije uopšte loš način, pod uslovom da imate domaću svinjsku mast od svinja koja nije lečena antibioticima i hranjena na zdrav način, da naglasim i to. Dakle, kada pravite melem, recimo, od uljanog macerata, smilja i od voska, potrebno je da na izuzetno tihoj temperaturi, dakle na tihoj vatri, idealno bi bilo da koristite
nešto što se zove vodeno kupatilo. To sve domaćice koje prave princes krofne znaju da je to zapravo kuvanje na pari. Treba vam jedna posuda u kojoj vri voda. Na nju stavite drugu posudu. Ili ona posuda sa duplim dnom. Tako, ili posuda sa duplim dnom. S tim što bi bolje bilo da to radite, dakle da imate drugu posudu, jer voda ne treba da dodiruje, voda koja je ključa ne treba da dodiruje ovu posudu, već samo para treba da ga zagreva. Dakle, ne stavite mnogo vode da vri. Onda u tu gornju potpuno suvu posudu ubacite neki uljani macerat. To možda bude ulje smilja, možda bude kantarionovo ulje, uljani macerat hajdučke trave. Ili možete prosto da koristite samo maslinovo ulje. Dodate vosak. Otprilike količina je na 100 ml ulja vam treba 10 g pčelinjeg voska i to blago zagrevate dok se vosak potpuno ne otopi. Kada se vosak otopi, onda ostavite da se to malo prohladi. Možete u to da dodate neko etarsko ulje. Ako ga dodajete, onda je trenutak kada je melem potpuno gotov. To sve izmešate. Ja koristim i metalne ili drvene kašičice. Nekada kada pravim malu količinu i čak i čačkalica, onda to umem da promešam. Onda to sipate u potpuno suve i čiste kutijice i melem kada se stegne je spreman za upotrebu. I samo još jednu stvar da otkrijemo. Pominjali smo macerat, a nismo rekli šta je tu tinktura i šta je osnovna razlika između njih. Da, tinktura je takođe jedan od ekstrakata koji je više koncentrovan u odnosu na one dekokte infuze o kojima smo pričali. Uljani macerat se dobija potapanjem biljke u ulje. Tinkture se dobijaju potapanjem biljke u neke druge rastvorače. Najčešće se koristi alkohol. Različite koncentracije u zavisnosti od toga koju biljku koristimo. Može da se upotrebljava i jaka rakija. Čak tinkture mogu da se prave i sa prirodnim sirćetom ili sa vinom. Dakle, recimo vino od imele ili vino od ruzmarina su jedna vrsta tinkture. Onda ta biljna sirovina se macerirati. Šta to znači? Da stoji u tom rastvaraču, uz češće mućkanje, dobro zatvorenoj tegli, izvesno vreme. Obično je to 12 dana do 2 nedelje. Znači kraće nego macerat. Kraće nego macerat. Onda to procedite i dalje koristite tu tinkturu. Tinkture od lekovitih gljiva se dobijaju nešto drugačije. One se dobijaju postupkom dvostruke ekstrakcije. Prvo se gljiva potapa u alkohol, onda se to procedi, pa se to kuva gljiva sa vodom, te dve tečnosti se spoje i onda ste dobili tinkturu od lekovitih gljiva, ali o njima ćemo pričati posebno. Posebno. Svakako složena tema koja zahteva čitavo jedno novo gostovanje. Milja je zatvoreno i sad čekamo 40 dana. Hvala, Momo Pčilo Momo Antonijević, bio je gost jutarnjeg programa.